16. godini. 11. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o pripremljenosti osnovne muzičke škole Predrag Milošević u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i Savet za javne službe su razmatrali navedeni materijal, izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći o ovoj tački dnevnog reda? Ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reći? Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o pripremljenosti osnovne muzičke škole Predrag Milošević u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. Ko je za, molim da glasa. Trideset sedam, zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Nema uzdržanih? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o pripremljenosti osnovne muzičke škole Predrag Milošević u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. 12. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o ostvarenim rezultatima Knjaževačke gimnazije za školsku 2015-2016. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i Savet za javne službe su razmatrali navedeni materijal i izveštaji sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reći? Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o ostvarenim rezultatima Knjaževačke gimnazije za školsku 2015-2016. godinu. Ko je za, molim da glasa. Jednoglasno, zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila izveštaj o ostvarenim rezultatima Knjaževačke gimnazije za školsku 2015-2016. godinu. 13. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o materijalno-tehničkoj i kadrovskoj pripremljenosti Knjaževačke gimnazije za školsku 2016-2017. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i Savet za javne službe su razmatrali navedeni materijal, izveštaji sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reći? Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o materijalno-tehničkoj i kadrovskoj pripremljenosti Knjaževačke gimnazije za školsku 2016-2017. godinu. Ko je za, molim da glasa. Jednoglasno, zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila izveštaj o materijalno-tehničkoj i kadrovskoj pripremljenosti Knjaževačke gimnazije za školsku 2016-2017. godinu. 14. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o realizaciji godišnjeg plana rada tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2015-2016. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i Savet za javne službe su razmatrali navedeni materijal, izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reći? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o realizaciji godišnjeg plana rada tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2015-2016. godinu. Ko je za, molim da glasa. Jednoglasno, zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila izveštaj o realizaciji godišnjeg plana rada tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2015-2016. godinu. 15. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o pripremljenosti tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće i Savet za javne službe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda, ko želi reći? Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o pripremljenosti tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. Ko je za, molim da glasa. Jednoglasno. Konstatujem da je Skupština jednoglasno
osvojila izveštaj o pripremljenosti tehničke škole u Knjaževcu za školsku 2016-2017. godinu. 16. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o promeni poslovnog imena javnog preduzeća Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće i Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Da. Direktor direkcije, gospodin Marko Radosavljević, izvolite. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, u materijalu ste dobili predloge nadzornog odbora direkcije. Naime, kao što znate, decembar prošle godine je izmenom zakona o budžetskom sistemu predviđena, odnosno uskraćena mogućnost indirektnog, odnosno mogućnost da javno preduzeće budu indirektni korisnici budžeta. I ta primjena je tog dela zakona odložena sve do kraja novembra ove godine. Javno preduzeće direkcije je do sad bila indirektni korisnik budžeta i u ovom periodu od eto, godinu dana je ono što smo mi radili uz naravno one programske aktivnosti koje je Skupština usvojila i ono što radimo jeste priprema za ovu novonastalu situaciju. Paralelno sa tim je stalna konferencija gradova i opština na nivou Republike tražila koja su to mogućnosti i rešenja za dalji rad, odnosno obavljanje ovih poslova kojim se direkcija bavi i dala određene preporuke. U skladu sa tim preporukama smo mi doneli, odnosno naš nadzorni odbor je doneo ove dve odluke koje su tema danas. Ja ću i o narednoj tački sada da kažem. Naime, obzirom da se u našem nazivu postoji direkcija, a neko tumačenje stalne konferencije gradova i opština je da taj deo iz našeg imena treba da se izbaci zato što je to organizacija u okviru državne uprave. Mi smo to prihvatili, nadzorni odbor je dao preporuku da novo ime našeg preduzeća bude javno preduzeće, preduzeće za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. I to je ovaj predlog. Takođe, ono što je preporuka stalne konferencije gradova i opština je bila da pretežna delatnost, odnosno osnovna delatnost po kojoj smo i registrovani kao javno preduzeće koja je do sad bila izgradnja puteva i autoputeva ne treba da bude kao osnovna delatnost i iz tog razloga smo mi tražeći koje su to modaliteti, ali i na osnovu iskustva iz drugih opština predložili ovu, znači pričamo o 17. tački, ovu osnovnu šifru delatnosti, a to je 711 i to je arhitektonska delatnost, a to je nešto što je takođe bilo predviđeno i do sad u osnivačkim aktima našim, ali nije bila kao osnovna delatnost, znači u pitanju su oni poslovi koji se odnose na poslove urbanizma. Naravno i sve one delatnosti koje su postojale ranije, a koje smo mi radili se nalaze dalje u predlogu osnivačkog akta, to je jedna od sledećih tačaka dnevnog reda i one poslove koje smo i do sad radili, radit ćemo i nadalje. Ako ima neki pitanja, stojim na raspolaganju. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reći? Odbornik Saša Stanković, izvolite. Poštovani odbornici, predsedništvo, samo jedno kratko pitanje, šta to suštinski znači, kako će direkcija da se finansira? Ovo što je direktor ispričao, način finansiranja je samo ovde spora. Hvala. Zahvaljujem. Direktor direkcije, još uvek direkcije, gospodin Vladan Savljević. Hvala.
Pa ono što je zakonodavac u stvari sa ovom izmenom zakona o budžetskom sistemu tražio, jeste da javna preduzeća koja postoje kao javna preduzeća svoje usluge dokažu i naplate. Upravo je i to način, odnosno to je u stvari rezultat ovog zakona, da se zna za šta se plaća. Ono što budemo radili kao direkcija za opštinu, a što će nam biti poveren posao, a što je u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, obzirom da opština može svojim javnim preduzećima da poveri određeni posao i da za tu uslugu je plati, tako ćemo i mi za sve poslove koje odradimo praktično naplatiti to opštini, a moći ćemo da naplatimo samo ono što smo zaista i uradili. Takođe, ćemo i određene poslove, ja se nadam, uspešno raditi i na tržištu. Zahvaljujem. Da li još ko od odbornika želi reći? Gospodin Darko Živković, šef odborničke grupe Socijalistička partija Srbije. Izvolite. Dame i gospodo odbornici, ja moram vezano za ovu tačku dnevnog reda da u ime svoje odborničke grupe izrazim određenu sumnju o tome kako će direkcija u narednom periodu funkcionisati, odnosno da li će zaista biti moguće da ona u ovom obimu i na ovaj način bude finansirana iz opštine ako se naplaćuju samo povereni poslovi i to u obimu u kome to bude stvarno urađeno, a da eventualno deo sredstava neophodnih za funkcionisanje ovog javnog preduzeća se obezbedi iz poslovanja na tržištu. Ja ću samo da vas podsjetim, da me ne držite za reč, tamo ima 24 ili 5 ljudi, to je ovako ozbiljna cifra, samo kada se pogledaju njihova lična primanja, s druge strane tu takođe ima dosta i troškova održavanja objekta u kome su sve smešteni i ostali troškovi funkcionisanja, i ja zaista izražavam sumnju da će ovo moći da u narednom periodu funkcioniše ovako kako je predviđeno, samo ovom promenom imena i izmenom statuta u smislu da se obavljaju oni povereni poslovi. Ja mislim da ovde govorimo o cifri od nekih 20-25 miliona na godišnjem nivou za funkcionisanje direkcije, a zaista nisam u ovom momentu spreman da prihvatim da je to moguće obezbediti na ovaj način, koliko da god da se opština bude trudila da pomogne ovom javnom preduzeću. Zbog toga mi se čini da je ipak trebalo tražiti neko rešenje između ovog rešenja koje nam se nudi i onog drugog rešenja koje predviđa pripajanje delova direkcije i određenih poslova nekim drugim javnim preduzećima, i u tom smislu, znači, tamo smanjiti, da ne širimo priču, nego jednostavno troškove funkcionisanja dosadašnje direkcije. I u tom smislu odbornička grupa će biti uzdržana povodom glasanja po
ovoj tački dnevnog reda. Hvala. Zahvaljujem. Da li još ko od odbornika želi reč? Ne, zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o promeni poslovnog imena javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Knjaževac, ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Nema. Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rješenje o davanju saglasnosti na odluku o promeni poslovnog imena javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Knjaževac. 17. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o promeni pretežne delatnosti javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, Knjaževac. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće i Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Koliko sam malo pre shvatio, već je sve u okviru prethodne diskusije izneo gospodin Predosarjević. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o promeni pretežne delatnosti javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Nema. Uzdržanih? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rješenje o davanju saglasnosti na odluku o promeni pretežne delatnosti javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, Knjaževac. 18. tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za period januar-septembar 2016. godine. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće i Komisija za budžet i investicije su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Da. Šef odeljenja za finansije i budžet, gospođa Ankica Marković, izvolite. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, Zakon o budžetskom sistemu je predvideo da se obavezno podnosi izveštaj o izvršenju odluka budžeta Skupštini dva puta godišnje i to na kraju šestomesečnog perioda i na kraju devetomesečnog perioda, pa je zato sada pred vama ovaj izveštaj o izvršenju budžeta za period januar-septembar 2016. godine. Izvršenjem i podnošenjem izveštaja o praćenju izvršenja odluke o budžetu baš se prati odluka onako kako je i doneta po svim izvorima finansiranja i po svim projektima, ekonomskim klasifikacijama i po korisnicima, znači baš u formi kako je i sama odluka doneta, s tim što znači ovde imamo kolone pored planiranih iznosa i kolonu izvršenja za period 1.9. U ovom periodu je, osim ostvarenih prihoda od januara do 30. septembra, trošena su i sredstva koja su se našla na računu budžeta i računima korisnika na kraju 2015. godine, to jest preneta sredstva. I kako na prvoj strani izveštaja stoji, ukupno ostvareni tekući prihod i primanja i ta preneta sredstva u ovom periodu iznosila su 615.351.000 dinara. I od tih raspoloženih sredstava utrošeno je 589.700.000 dinara. U obrazloženju budžeta je radi lakšeg praćenja onoga što se dešavalo za ovih 9 meseci propraćena ovaj izveštaj po tačkama
do sve do zadnje tačke gde su date tabela po korisnicima koja je baš opširna i gde se tačno vidi za svakog korisnika koliko je izvršenje na određenoj ekonomskoj klasifikaciji i iz kog izvora finansiranja je bilo trošenje. A ovaj, u obrazloženju je pokušano da se preglednije da kako je bilo trošenje po programima. Znate da smo počeli od 2015. godine da odluke donosimo i da su ti budžeti koje mi donosimo programski, odnosno po propisanih 15 programa koje je donelo ministarstvo i koje sve lokalne samouprave primenjuju. Ovde je, ja mislim, baš ovako dato dosta pregledno i jasno i imali ste prilike u materijalu koji vam je dostavljen da sagledate i pročitate i vidite kako je bilo trošenje po pojedinim programima i preko kog budžetskog korisnika, tako da ja to ovde ne bih sada ponavljala, samo mogu da kažem da ukoliko ima nekih pitanja, stojim na raspolaganju. Hvala. Zahvaljujem, otvaram pretres. Ko od odbornika želi reč, izvolite. Predsednik odborničke grupe Socijalistička partija Srbije, gospodin Darko Živković, izvolite. Dame i gospodo odbornici, vezano za ovo izveštaj o izvršenju budžeta za period od januara do septembra meseca ove godine, ja moram da kažem sledeće, da se nažalost nije mnogo toga, da ne kažem da se ništa nije promenilo od iskustava iz prethodnih par godine. Naime, mi smo kao odbornička grupa u ranijem periodu često ukazivali da se kod kreiranja budžeta moraju sagledati prihodi koji se realno očekuju, koji su realno ostvarivi i na osnovu toga da se planiraju rashodi. Ono što možemo da vidimo i iz ovog izvršenja budžeta, kao i iz nekih izvršenja budžeta od ranije, to je da mi kod planiranja budžeta obično naredoborci i kreatori budžeta, znači planiraju budžet koji je realno neostvariv i sa time stvaraju prostor da se kod pojedinih korisnika planira značajno više sredstava od onoga što je realno prikupiti budžetom za jednu kalendarsku godinu. Ukazivali smo i na to, ovo je jedan od primera, znači najdrastičniji primer u ovom budžetu, pa tako i u ovom izvršenju budžeta jeste planiranje poreza na imovinu. Da ga sad ne tražim, negde je plan bio oko 130 miliona ili porez na imovinu 145 miliona, sve ukupno 154, a ostvareno je 35 miliona za prvih 9 meseci. To znači da ili ćemo u sledeća 3 meseca da naplatimo još tih 120 miliona koliko fale, ili ćemo nekim korisnicima budžeta zakinuti
tih istih 120 miliona. Takođe, postoji to nerealno planiranje i koš kod jednog broja stavki u budžetu, ali ovako poreze na imovinu je najznačajnije. Iz ovog izvršenja budžeta možemo takođe da vidimo da će se izvršenje budžeta na kraju godine kretati između 85% i 88%. Danas je 7. novembar, znači nešto više od mesec i po dana do kraja godine i na osnovu do sada izvršenih prihoda moguće je povoditi izvršenje budžeta sa datumom 31.12. malte ne u par hiljada dinara. Naravno, mi to ne radimo, ovo izvršenje budžeta neka bude i ovako, neka bude da tu ima i nerealnih očekivanja i tako dalje, ali ja tvrdim znači da ima upravo namere da se to ovako planira, ali onda ovakav budžet, odnosno ovako izvršenje, ovakav izveštaj treba da posluži da kod sledeće tačke dnevnog reda gde se vrši rebalans budžeta, da se onda to svede sve na nekakvu normalu i prihodi i rashodi što se tiče svih pozicija i da mi jednostavno u ovom momentu znamo ko će od korisnika koliko sredstava dobiti do kraja godine. To nije naravno slučaj ni sa ovim rebalansom budžeta, niti sa ovim izveštajem, da ne govorim ono što smo, na što smo ranije ukazivali, znači još uvek je to prisutno u velikoj meri, mi imamo sportsko-turističko preduzeće, kako se zove, Strk, znači koje je apsolutno privilegovan korisnik budžeta u odnosu na ostale korisnike, ima tu naravno još privilegovanih korisnika budžeta, ali to naravno podrazumeva upravo ovakav način kreiranja budžeta, ovakav način izveštavanja o periodičnom utrošku budžeta, koji na kraju nije tu mnogo sporan, ovde se jasno vidi šta je i gde je potrošeno, ali se takođe jasno vidi da mnoge pozicije nisu planirane onako kako treba. Ono što se iz ovoga ne vidi, a što smo svi u prilici da vidimo, to je da ni pojedine navike pojedinih ljudi na vlasti se nisu promenile. Ranije smo imali jednog pomoćnika čije korišćenje službenih automobila se nije videlo u ovim izveštajima, sad ih imamo najmanje dva i to taj novi, moram da kažem, da se trudi da prevaziđe ovog prethodnog, možete da ga vidite službenim kolima i na pijaci i sa porodicom i za vreme vikenda i njegova kola ispred njegove kuće i tako dalje. Sve to je sadržano u ovom izveštaju i puno toga još, ali se, nažalost, ne vidi. U putnim nalozima vratno piše lokal, lokal, lokal i tako dalje, a lokal podrazumeva sve to očigledno. Zbog toga apelujem, znači, na odbornike, ali i na članove veće, mi smo sad već na kraju ili pred kraj fiskalne godine, da ovaj primjer koji nije sjajan, nije naročito dobar, pogotovo kada je reč o planiranju, bude u stvari primer kod izrade budžeta za 2017. godinu, koji naravno treba planirati da bude transparentan na način da svi koji žele od odbornika, članova veća, ali i građana i ostalih, mogu da vide na koje namene će određena sredstva biti potrošena, mogu da vide realno koliko se očekuje priliva u budžetu i kako je on
raspodeljen prema određenim korisnicima. Ovako, kažem, rastegljivo planiranje podrazumeva da ljudi koji su naredbodavci na budžetu imaju punu slobodu da pojedine korisnike privilegiju, a s druge strane da druge korisnike uskraćuju za određena sredstva. I u skladu sa tim, znači, odbornička grupa će biti uzdržana od glasanja u vezi izveštaja o izvršenju budžeta od januara do septembra. Hvala. Zahvaljujem. Da li još ko od odbornika želi reč? Ne. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za period januar-septembar 2016. godine. Ko je za, molim da glasa. Jedan. 31, zahvaljujem. Imali ko protiv? Ne. Nema uzdržanih? Troje, zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za period januar-septembar 2016. godine. 19. tačka dnevnog reda, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Knjaževac za 2016. godinu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće, Komisija za budžet i investicije, Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal, izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Da. Šef odeljenja za finansije i budžet, gospođa Ankica Marković. Izvolite. Zahvaljujem. Ovo je treći rebalans budžeta. Imali smo jedan na početku godine kada smo u februaru mesecu, zatim jedan u julu mesecu i ovaj treći rebalans budžeta. Iza nas je ovih 10 meseci, sagledali smo evo i kroz ovo izvršenje koje je bilo na dnevnom redu, ostvarivanje i prihoda i realizaciju pojedinih rashoda i imajući to u vidu, kao i imajući u vidu određena sredstva koja su došla namenski od Republike za realizaciju pojedinih projekata koje smo uvrstili u ovaj rebalans, mi smo uravnotežili u stvari budžet samo koji je ostao na nivou prethodnih budžeta. Hoću da kažem da prihodi iz izvora 1 od poreza, naknada i doprinosa se nisu promenili ovim rebalansom, već su se samo promenila ta sredstva koja se dobijaju namenski od donatora i od transferna od Republike, kao i jedan za jedno 4 miliona i korisnici su promenili svoje prihode, a i rashode iz ostalih izvora koje oni ostvaruju svojom delatnošću, a koje isto mogu i da dobiju transferno od Republike. Ovde smo u rebalansu budžeta samo korisnicima znači uputili dopis i oni su sagledali takođe svoje potrebe i usaglasili svoje ekonomske apropriacije, jer vrlo je teško u periodu, znači, oktobar-novembar prethodne godine planirati do detalja sve rashode koji će se desiti u narednoj godini, tako da praksa pokazuje jedno i na određenim ekonomskim klasifikacijama se pokazuje da neznatno nedostaju sredstva, istovremeno na drugoj ekonomskoj klasifikaciji ima preostalih, tako da su indirektni korisnici uskladili svoje finansijske planove, odnosno predloge finansijskih planova, a takođe je i budžet sagledao te svoje potrebe,
tako da je rebalansom stvorio takve pozicije da se do kraja godine mogu da realizuju rashodi, odnosno koliko se realizuju, ali apropriacije su napravljene takve da mogu da zadovolje sve preuzete obaveze do decembra meseca, bez obzira da li će one baš biti isplaćene u ovoj godini. Situacija je takva sa decembarskim računima koji se plaćaju u narednoj godini, međutim moraju u budžetu za 2016. da imaju apropriaciju dovoljno planiranu da pokrije te decembarske račune, tako je zakonom propisano, bez obzira što se znači sredstva za njihovo izmirenje planiraju u budžetu za 2017. Na neki način, znači, mi moramo da imamo planirano na pozicijama za 13 meseci za preneto neplaćeno dugovanje iz prethodne godine i za svih 12 meseci u godini za koju se donosi budžet. Hvala. Zahvaljujem, otvaram pretres, da li ko od odbornika želi reći? Ne, zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Knjaževac za 2016. godinu. Ko je za, molim da glasa. Jedan, zahvaljujem, imali ko protiv? Ne. Nema, uzdržani? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Knjaževac za 2016. godinu. 20. tačka dnevnog reda, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi Knjaževac. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće, Savez za javne službe, Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Dvadeset devet, zahvaljujem. Imali ko protiv? Ne. Nema, uzdržanih? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi Knjaževac. 21. tačka dnevnog reda, predlog odluke o promeni osnivačkog akta turističke organizacije opštine Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće, Savez za turizam i Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o promeni osnivačkog akta turističke organizacije opštine Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Ko je za, molim da glasa. Trideset, zahvaljujem, imali ko protiv? Ne. Nema, uzdržani? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o promeni osnivačkog akta turističke organizacije opštine Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. 22. tačka dnevnog reda, predlog odluke o promeni odluke o promeni osnivačkog akta javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće, Savet za idejno uređenje grada i Komisija za normativnu delatnost, predstavke i žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Konstatuje. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o promeni osnivačkog akta javnog preduzeća Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Ko je za, molim da glasa. Trideset dva. Zahvaljujem. Imali ko protiv? Ne. Nema, uzdržanih? Ne.
Nema, konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o promeni odluke o promeni osnivačkog akta javnog preduzeća Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac. Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. 23. tačka dnevnog reda, predlog odluke o dopuni odluke o promeni osnivačkog akta javnog komunalnog preduzeća Standard Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Materijal vam je dostavljen. Opštinsko veće Saveza komunalne stambene delatnosti i zaštitu životne sredine i Komisija za normativnu delatnost predstavki žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o dopuni odluke o promeni osnivačkog akta javnog komunalnog preduzeća Standard Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Ko je za, molim da glasa. Trideset jedan. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o dopuni odluke o promeni osnivačkog akta javnog komunalnog preduzeća Standard Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. 24. tačka dnevnog reda, predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o upravljanju komunalnim otpadom na teritoriji opštine Knjaževac. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće, Savet za komunalno stambene delatnosti i zaštitu životne sredine, Komisija za normativnu delatnost, predstavke žalbe su razmatrali navedeni materijal i izvešli sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o izmeni dopuni odluke o upravljanju komunalnim otpadom na teritoriji opštine Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Trideset dva. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Nema uzdržanih? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o izmeni i dopuni odluke o upravljanju komunalnim otpadom na teritoriji opštine Knjaževac. 25. tačka dnevnog reda, predlog odluke o pokretanju postupka realizacije javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za projekat unapređenja i modernizacije javne rasvete u opštini Knjaževac. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće, Savet za idejno uređenje grada i Komisija za normativnu delatnost, predstavke žalbe su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres, stavljam na glasanje predlog odluke o pokretanju postupka realizacije javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za projekat unapređenja i modernizacije javne rasvete u opštini Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Dvadeset sedam. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Nema uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o pokretanju postupka realizacije javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za projekat unapređenja i modernizacije javne rasvete u opštini Knjaževac. 26. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o pristupanju proceni vrednosti osnovnog nenovčanog kapitala javno-komunalnog preduzeća Toplana u Knjaževcu. Materijal vam je dostavljen, opštinsko veće Komisije za budžet i investicije su razmatrali navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su vam dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Niko. Zatvaram pretres, stavljam na glasanje predlog rešenja o pristupanju proceni vrednosti osnovnog nenovčanog kapitala javnog komunalnog preduzeća Toplana u Knjaževcu. Ko je za, molim da glasa. Trideset. Zahvaljujem. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o pristupanju proceni vrednosti osnovnog nenovčanog kapitala javno-komunalnog preduzeća Toplana u Knjaževcu. 27. tačka dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Materijal je dostavljen. Komisija za imenovanje i postavljanje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč?
Niko, zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Da. 52, zahvaljujem. Ima li ko protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju članova upravnog odbora predškolske ustanove Bajka Knjaževac. 28. tačka dnevnog reda. Izvinjavam se. Da se na kraju malo našalim, evo, nećete da mi zamerite. Pre nego što zvanično završimo i zaključim današnji rad Skupštine, želim da vas obavestim da će u holu biti poslužena kafa. I s toga kako je dnevni red današnje sednice iscrpljen, zaključujem rad današnje sednice Skupštine opštine Knjaževac. Hvala.